Ćao i dobrodošli u današnji video. Vidi se da je praznična atmosfera u toku i decembar je uveliko već krenuo. Evo nas skoro na polovini. Nadam se da uživate u ovom predprazničnom periodu. Meni je on onako nekako zaista uvek poseban, uvek sa mnogo dobre energije, sa mnogo više elana, iako smo svi na kraju godine već onako što se tiče energije, snage i svega poprilično low energy, ali zaista se dobije neka neverovatna snaga i satisfakcija da se pozavršava dosta nekih stvari koje su možda čekale. Ja sam sedela ovako pored jelke i ne treba mi danas neko preterano dobro svetlo, zato što je tema današnjeg videa favoriti. Podelila sam u dva dela, favoriti nega i bit će favoriti šminka, zato što ima prosto previše proizvoda i ne treba ovaj video da traje 200 godina. Listala sam unazad nekoliko videa da vidim šta sam ja to snimala i videla da imam samo jedan video o favoritima iz ove godine i ako se ne varam čak samo jedan iz prošle godine ili eventualno dva. Prelistala sam proizvode koji su bili u prethodnom videu i sad bilo bi besmisleno da ponovo prikazujem proizvode koje sam koristila poput Laneige maske za usne, iako sam imala tamo onu roze, ovde imam ovu sa vanilom, poput L'Occitane onog ulja za skidanje šminke i dosta nekih proizvoda sa od mene zaista zadrži i ja ih koristim ili mesecima ili godinama. Ako su dobri, oni se kod mene ponavljaju iznova i iznova. I to je nešto što ja jako volim. Kada sam nečemu verna, ja tome ostajem verna do kraja. Pre nego što krenem na video i na priču, želim da poslušam vas, želim da čujem vas, koje biste to i kakve videe želili da vidite kod mene na YouTube-u, zato što ja YouTube i dalje jako volim, on mi onako zaista uvek, znate vi to koji pratite YouTube, znate koliko ga volim i naravno uvek je kompleksniji za snimanje i svima nam je lakše nešto da radimo na Instagramu ili TikToku, ali ja pitam, šta je to što biste želeli da vidite ovde na YouTube-u? Evo, obećavam da ako čak budete tražili neki vlog, da ću ga snimiti. Želim zaista da oslušnem, da to bude nešto što se dopada i vama, a i meni, nekako da skupimo to u jednom. I želim naravno uvek, jako volim da čujem šta je to što vi volite. Tako da, budite slobodni da mi pišete u komentarima ispod videa, a također me naravno zanima i da li ste probali nešto od proizvoda koje ću pominjati. I nadam se da će vam se dopasti ovaj video. Uživajte! Prvi proizvod bio bi brand jedne domaće firme. U pitanju je Skinology serum sa niacinamidom. Ovaj providni serum u staklenoj bočici ima ovu pipeticu. I to je serum za lice koji ja koristim od jula meseca. Razlog zašto volim ovaj serum jeste što je učinio moje lice zaista bez bubuljica i upalnih procesa. Vrlo retko se desi kada zabrljam baš onako jako možda sa hranom ili kada sam mnogo, mnogo, mnogo nervozna. Desi se da može još uvek nešto da mi iskoči, ali to zaista jako retko. U sebi sadrži hijaluronsku kiselinu, tako da ne isušuje lice. Može da se koristi ujutro i uveče. Ja sam ga leti preferirala uveče. Sada ga stavim i ujutro, zato što uveče stavim retinol. Obavezan je faktor nakon njega, obavezan. Ja bih zaista ovaj serum preporučila svima. On nekako lepo zagladi ten, koža sija od njega. Kažem, letos, ja sećam, bio je kraj jula, početak avgusta, idemo na more, ja vozim ceo dan, išli smo na Hvar, dobila sam u putu, nervozna, ono, haos, u kolima ceo dan, nije mi dobro, i stižem na more gde se tek desi svašta po licu, i moje lice bukvalno nije imalo nijednu bubuljicu. Tad me kupio, od tad je u mojoj rutini i evo koliko ga je još ostalo. Nakon njega ja uvek stavim nešto dodatno za hidrataciju i naravno uvodila sam ga postepeno u negu. Prvo je to išlo dva put nedeljno pa tri put nedeljno da bih došla do nivoa da zaista mogu da ga koristim svaki dan i da mi ne smeta. Ali ja generalno imam dosta jaku hidrataciju, volim serume da koristim, tu je i dalje i Clarins serum koji ja koristim, onaj Double i... Tu je i Kiehl's serum koji je bio u prethodnom videu i imam ja
zaista dosta seruma, a sad ću pokazati neke nove da ne bude, ajde da ponavljam, jer suludo je ponavljati, a probala sam još neke cool serume i ulja, tako da sljedeći serum bi bio serum koji se koristi ujutru i u pitanju je ovaj C plus E Sephorin serum. Izuzetno lagan, koža od njega jako lepo sija, ima u sebi 97% sastojaka prirodnog porekla. Ovo je puna bočica zato što je ovo nova bočica, a svoju prethodnu sam dala sestri zato što sam žela da i ona proba, a ja sam dobila ovaj drugi, tako da sam bila po zonu, ok, evo debi ovaj, a ja ću uzeti ovaj zato što ja definitivno trošim više od nje. I ona to jedan dan stavi, drugi dan zaboravi. U svakom slučaju, ovaj serum tako daje lep sjaj, divan je ispod šminke i zaista je cena više nego sjajna za jedan ovakav proizvod. Ima naravno da se kupi u Sephori. Sljedeće bi bilo, u pitanju je Tarte. Izuzetno fino, izuzetno na izgled masno, međutim ovo ulje je meni fantastično. Osim mirisa, ono tako lepo, vidite koliko je tečno, ono tako lepo hidrira lice i ja kod ovog ulja volim što mogu da ga pomešam i sa puderom i nemam onaj masnikav efekat na koži, nego zaista lepo upije, lepo se stopi sa puderom, lepo se te formule sinhronizuju, da tako kažem, lepo se uklope i da to izgleda na licu. Malo matiram lice i lice ima onaj predivan, zaglađeni izgled. I toliko pudar izgleda lepo kada se iskombinuje sa ovim uljem da je to fantastično. Inače je ulje jedan od najprodavanijih, jedan od najtraženijih Tarte proizvoda. U pitanju je marakujino ulje. I naravno sa tim uljem može da se radi i masaža. Ko ima vremena i volje za masažu, to je tako jedna fantastična rutina koju bi hvalila da imamo svi, međutim, ko nema naviku, teško je stiče. Ali ko se navikao, evo jednog predloga za ulje koje može zaista da vam bude sjajno. Može da ide i u kombinaciji sa negom, može da ide samostalno, može da ide kao za masažu, može da ide sa puderom. Znači, više namensko ulje koje zaista volim da koristim. Ovo je ulje od 15 ml, ali zaista vam je dovoljno. Ako želite da probate, mislim da će vam se jako dopasti. Inače, moram da vam kažem, imam one praznične ukuse kafe, pečeni lešnik i malina. Trenutno pijem malinu i nju nekog ostavim za popodne. Iako nisam fan ukusa maline u kafi, onda bila sam, o ne, neću, i kupim jednu kutiju, onda kupim još dve, tri, da mi se nađe, zato što su zaista fenomenalne i kad popijete, toliko je intenzivan taj ukus maline, da evo, odkad pijem Nespresso, mislim da je bolje ukuse, pogotovo te limited nisu imali. Još jedan serum i onda prelazim na drugi proizvod za negu. U pitanju je Biologikov proizvod i ovo je serum za otečene kapke. Ovo je manje pakovanje i ovo je druga bočica koju ja koristim. Ona je, ima ovu kao gumeni ovaj čep i ovaj poklopac, tako da dozirate koliko vam je zaista potrebno. Ja to ne koristim za cijelo lice, koristim samo za područje oko očiju. I fora kod ovog proizvoda je što prvih dve nedelje sigurno nećete vidjeti nikakav efekat. Posle toga, ja ne znam da li je placebo, ali uvrstit ću ga u ovaj video zato što zaista mislim da je sjajen. Mislim da, ja uvijek stavim njega i potom stavim da li Clarinsov serum za oko očiju, da li stavim Sephorinu, neku kremicu, da li ste im Kiehl's-ovu avokado kremicu, koju već imam u tom momentu, ali ovaj serum onako volim da stavim ujutru obavezno, a često ga stavim i uveč. Jako je lagan, jako brzo upije, ali kažem, obavezno koristim nešto za hidrataciju preko. Inače, Biologikovi proizvodi su jako dobri i moj sljedeći proizvod je također Biologikov, ali nisam neko ko će vam forsirati P50 i ko će vam uopšte bilo što forsirati od ovih proizvoda, možda eventualno ovu umivalicu, zato što je možda najneutralnija. Međutim, njihova kozmetika sadrži toliko aktivnih sastojaka u svakom ovom proizvodu i vi nikad ne znate koja koncentracija. Definitivno treba da idemo kod nekog ko radi sa ovom kozmetikom, preporuka duži niz godina, tako da dobijete preporuka što je to u skladu sa vašom kožom što je vama potrebno. Moj favorit, neverovatan, je Lip
Lrm je Light Whip O2, mlijeko za čišćenje lica. Ovo je nešto što je fantastično. Ja sam ovo mlijeko, imala sam i ono drugo i ono mi je bilo favorit, međutim kad sam kupila ovo, evo ovo mi je druga bočica, ne skida ni šminku potpuno. Zato što ako skidate maskaru, sigurno vam neće skinuti maskaru. E onda ako koristite uljano, ja sam ga koristila uz to uljano, loksitanovo ulje koje se pretvara u mlijeko i onda ovo i kaže meni moja kozmetičarka, što ti stavljaš mlijeko na mlijeko kad je to to? I onda sam ja prebacila ovo mlijeko za ujutru. Idealno je, znači kad se probudim, ništa mi nije lepše nego da uzmem pumpicu ovog, ono onako skroz belo kao mlijeko, a ne previše tečno, i da uradim masažu lica sa njim. Toliko je neutralan miris, toliko je onako fantastično za neku brzinsku masažu lica, onako dok ste pospani, dok vam se još spava. I jeste skupo i to je njegova najveća mana jer je to ipak samo jedan korak nege lica. Mislim da košta, evo piše cena, 6400, ali traje dugo i ovo je od 150 ml, ima manje i veće pakovanje. Meni je fantastično, ima ovu pumpicu. Nosim ga i na putovanja, imam manju bočicu i zaista mi je fenomenalno. U nekim danima kada ne koristim ovo, recimo jednom dva put nedeljno, uzimam Baborov enzimski čistač za lice i on ovako bude u prahu. Sad ćete vidjeti. Ovako. Međutim, da vam pokažem kako funkcioniše, sipat ću malo vode. I sad sam ja sipala previše vode, premalo proizvoda, ali je fora, isprskala sam sve dole. U svakom slučaju, volim ovaj proizvod zato što se u dodiru sa vodom pretvara u penu i njime se umiju, kažem, dva puta nedeljno, u smislu ako ima nešto, nekih upalnih procesa ispod koje i ne vidim, brže će izaći napolje, i za čišćenje lica. Nešto se uvijek bojim da koristim ove proizvode, na primjer, svaki dan, da mi ne bi isušili kožu, a kažem, iako volim ovo mlijeko koje je zaista fantastično, tako da kažem, njega koristim 5 puta nedeljno, a ovo koristim 2 puta nedeljno. I super mi je, vrlo je blag, zaista vrlo je blag, vrlo je fin i ovo pakovanje od 20 grama meni zaista traje već dosta dugo. Ok, sljedeći proizvod koji je neizostavan i zimski, bila bi krema sa faktorom i ovog puta sva ljubav odlazi na It's Skin Powerful Genius Sunscreen Serum za lice sa 50 faktorom. Ovo je krema serum, što znači da ima pojačan negujući efekat. Vrlo, vrlo lagana. Sad ćemo vidjeti da li će ovdje išta izaći, pošto je, evo ga, malo će izaći. Bledo, bledo kao roze boje. Fenomenalan, nežan miris. Pogledajte koliko je lagana ova krema. Znate da uvijek imamo problem sa kremama sa faktorom, da umeju da budu teške, da zapušavaju pore, da su prosto onako, da ih osjetite na licu. Međutim, ovaj serum kremu ne. 50 faktor izuzetno dobro zaštiti kožu. Ja zimi koristim retinol, koristim ovaj niacinamid, koristim neke druge sastojke, evo, sad je došlo do nosa, vrlo blag miris koji naravno kad nanesete na lice vi ne osjećate to. Meni odgovara jako, koristimo moja Jovana, tetka, mama, uzela moja Anja na poslu, čak sam i jednom mom saradniku, momku, preporučila i njemu se jako dopada. Ja sam preporuku dobila od moje kozmetičarke Maje. Hvala joj, da sam da kažem, hvala joj mnogo. Ovo je moj ubedljivo omiljeni It's Skin proizvod, zaista fenomenalan, ima 40 ml, lepo će vam trajati, lepo se razmazuje, jedna od najboljih krema sa faktorom koje sam probala definitivno. To je to što se tiče lica, prelazim na telo. Hajde da krenem od proizvoda za tuširanje i nešto što mnogo volim, što je potpuno potrošeno. U pitanju je Moringa The Body Shop gel za tuširanje. Moringa je moja omiljena linija koja se nalazi u standardnoj ponudi, odnosno miris Moringe koji je u standardnoj celogodišnjoj ponudi. Jao, i zaboravila sam nešto, ok, sad ću se vratiti. Ovaj gel je fantastičan i ono što je bilo ranije super,
ovaj proizvod ima pumpicu. Sada njihovi gelovi za tuširanje, oni su potpuno promenili sve zato što su jako ekološki osvešćeni i podržavam to svakako. Samo, eto, mnogo više sam uživala i bilo mi je lepše da ima ovakvu pumpicu. Pravo da vam kažem, i doziralo se mnogo više proizvoda. Kada proizvod nema pumpicu, kada se samo otvori, troši se mnogo više proizvoda. A šta sad da se radi? Nego, da se ja sad vratim. Htela sam da vam kažem, što se tiče još onako intenzivne nege, seruma u aktivnih seruma, ili kako da kažem, serum sa mnogo jačim dejstvom. To bi definitivno bile ove Baborove ampulice i one su moj broj 1 kada je Babor brand u pitanju. Moja komšinica širi veš, ok. Perfect Glow sam ja koristila i letos i bile su mi fenomenalne. Lice dobije onako lep sjaj, sad imate one koje se koriste recimo noćna, dnevna, neka za ispod šminke, ali ono ako vam treba da vam lice živne instant, da dobijete neke maksimalne rezultate u minimalnom roku, onda koristite Babor ampulije. Ja ih volim, uvijek imam bar neke, probala sam stvarno više vrsta i teško mi je sad da kažem, ej, koje su mi super, ove Perfect Glow su mi zaista fenomenalne, mislim da sam imala neke power, nešto, da su mi isto bile jako dobre i onda ima kako ja to koristim, recimo ako ih ima 7 u onoj kutiji, ja to koristim svaki dan. Ako uzmem one 3, onda koristim 3, a sad imam ove iz advent kalendara pojedinačne i onda koristim recimo ne svaki dan, ali otvorim i recimo jutro sam stavila jednu i zaista mi je jako, jako dobro. Sljedeći proizvod za telo bilo bi ulje za telo. Ovo Johnsonovo dečije ulje je praktično potrošeno skroz, ja sam ga koristila letos, jesenas, pa i sada ga koristim. I fora kod ovog ulja je što ga ne mažem posle tuširanja, zapravo ga namažem posle tuširanja, ali kako? Istuširam se, još dok sam u kabini, ja namažem ovo ulje na celo telo i isperem ga. I gledam da uvijek ispirem malo hladnijom vodom. Inače, ovo ulje sam obožavala da koristim i obožavam da ga koristim uveče, zato što tako nekako kao da ima neki umirajući miris, prelep, toliko me opusti i idealno mi je onako pre spavanja. Koža posle njega je savršeno hidrirana. I kad sam već kod ulja, imam još jedno ulje, samo što ovo ulje ima i efekat da učvršćuje kožu. U pitanju je Clarinsovo ulje na prirodnoj bazi kao tretmansko ulje koje koristim po istom principu kao i ovo Johnsonovo. Znači, dok sam u kabini, na mokru kožu ja ga namažem, isperem ulje sa tela. Na taj način koža ostaje lepo hidrirana, a nema onog masnjikavog efekta po koži koji ja izuzetno ne volim. Jer ako posle budem umastila i pidžamu i posteljinu ili nešto bučem za po kući, prosto mi nije to taj efekt da ja sad bučem, a da je ono masno. Koža treba da bude onako sjajna, lepa, glatka, ali da nema taj pretarano mastan efekt. Još jedan proizvod za telo, a to bi bio ovaj buter za telo i u pitanju je također The Body Shop. E, ovo je već limitirana praznična kolekcija, Spiced Orange sa vanilom i cimetom. Ljudi, ovo miriše, samo ću pokazati koliko sam potrošila. Savršeno se razmazuje, evo ovako sad ćete vidjeti. Savršeno se razmazuje, lepo upija onako brzo, lepo hidrira kožu. Meni je ovo fenomenalno. Ja sam ga, pa potrošila sam ga zato što ga koristim svaki dan. Toliko nekad volim ta njihova limited pakovanja zato što imaju tako fenomenalne te mirisne note, te kombinacije mirisa. Prošlo leto je bila, nije, možda je bio neki jasmina, ja čak nisam ni fan jasmina, ali ono mirisalo fenomenalno. E sad i ovo, oni su promijenili pakovanja, zaista jedan brand koji je i veganski, koji je onako potpuno osvešćen i koji ide jako u skladu sa trendovima, vremenom, ali koji je čitavo svoje postojanje zasnovao na prirodnoj nezi, tako da je, sam ja definitivno fan Body Shopa, ali ovaj proizvod mi je must have. Imam dva parfema. Jedan parfem koristim već mjesecima, u pitanju je Dior Je D'Or parfem. Evo, vidim da sam potrošila pola. Inače je ovo neprovidna bela bočica i onda se ne vidi baš koliko ima. Međutim, kako je sad upereno ovo svetlo, ja vidim da bočice ima do pola. Ja sam fan Dior Je D'Ora i imala sam nekoliko bočica ranije, međutim, ovo je novi i prvi put bez alkohola. Savršen
jesenji, zimski, ako želite da mirišete na čisto, puderasto, onako kad vas neko pomiriša, vi izgledate kao, vi mirišete kao da ste se tek okupali i oprali sve nešto čisto i mirišljivo na sebe, e, to bi bio onda ovaj parfem. Posljednost mu je dosta duga, ja toliko volim da ga koristim, da ne mogu da vam opišem. Drugi parfem je kod mene jako kratko, međutim ulazi u ovaj video zato što vidim da ću ga potrošiti kod šale. U pitanju je Jo Malone, Wood Sage and Sea Salt. Ja sam i pre 4 godine u Rimu, u njihovoj radnji, pokušavala da napravim savršen miks parfema i da uzmem ovaj parfem i nisam. On ima kao neku citrusnu notu kao da se osjeća, međutim, meni je zaista fenomenalan, postojanost je sjajna, stoji mi zaista satima ga onako osjetim, obično kad se već naviknete na neki parfem pa ga vi ni ne osjetite više. E, ja ovaj parfem baš onako lijepo osjetim i traje mi dugo i oduševljena sam. Ovo je manje pakovanje, ovo je od 30 ml, ja mislim, tako nešto. Okej, i prelazim za kraj na kosu, inače imam nove pramenove i plava kosa ima, uvek kažem, posebno zahtevnu negu. Čak ni farbana plavuša ne zna ako ne radi pramenove koji su to problemi sa kosom kada izvlači pramenove, zato što je zaista izložena i tanjenju dlake i pucanju bržem i velika je to koncentracija hidrogena da bi se izvukla ovakva boja. Ja jako volim pramenove, ne stavljam preliv, možda još uvijek malo sivkasta od pranja kako smo je pravili kod frizera onim ljubičastim šamponom, međutim prala sam i jutros tako da se to ispralo. Hoću da kažem da ja stvarno vodim računa o tome što koristim za kosu, kada je nečija kosa prirodna, ona prosto nije toliko zahtevna, ova kosa jest. I moj prvi proizvod bio bi koji je praktično potrošen, u pitanju je Kerastasova maska pakovanja za kosu koju ja koristim prilikom svakog pranja. Em što fenomenalno miriše, njena poenta je što mi raščešlja kosu. Imala sam i onu belu sa crvenim i ta mi je zaista sjajna. Fan sam njihovih pakovanja koje sam probala do sada. Zaista su mi jako dobri. Ova maska je odlična zato što lijepo raščešlja kosu. Kosa je posle svilenkasta. Nije nigde, prosto osjeća se da je lepa, da je svilenkasta, lepršava je i nema elektriciteta, što je jako bitno u ovom zimskom periodu kada nekako ima više elektriciteta u svemu i onda i kosa hoće da se naelektriše. Međutim, sa ovim proizvodima ne. Ja stavim određenu količinu, ja nikad nemam ono kao zrno graška, zato što meni zrno graška nije dovoljno, ali mi ne masti kosu, nikad stavim nešto više. Još jedan proizvod koji mi ne masti kosu i mogu da ga stavim na suvu ili na mokru kosu je njihovo ovo zlatno ulje. Ovo je malo pakovanje, ja ga sad imam godinu dana, evo za godinu dana koliko sam ga potrošila. Stavim otprilike jednu do dve pumpice posle pranja, na mokru čak jednu, a jednu na suvu. Fora je što zaista ne umasti kosu i kosa je sjajna. Ok, za sam kraj, DM-ovi bebeći tuferi, imam jedne otvorene koje koristim već pa godinu dana možda nakon umivanja, znači ne koristim peškir, koristim njih ujutru i uveče. Tufer koji je dovoljno velik, dovoljno jak, ne raspada se kao neki drugi tuferi. Ja njega koristim bukvalno umjesto peškira. I sad nije da ja trljam nešto previše po licu, ja više to utapkam tako u lice. Nekad čak i ostavim malo. Ako stavljam neki recimo uljeni serum ili neko ulje, onda volim da lice bude onako malo vlažno. Ovo koristim već dobar period. Ovo su najbolji koje sam probala. Ako vi imate preporuku za neke bolje, verujte mi, neke sam probala, neću da ih imenujem, ali zaista nisu radili posao nikako. Ovo bi bilo sve što sam ja pripremila za danas. Nadam se da vas nisam udavila previše, da je bilo kratko, jasno, precizno. Sljedeći video gledat ću da pripremim što pre sa favoritima kad je u pitanju šminka, a i tu ima sjajnih proizvoda. Ako ste nešto od ovo koristili, pišite mi. I vidimo se uskoro sa nekim lepim novim videom. Ja vam želim da uživate u ovom decembru i da ga osjetite lepo punim plućima. Ćao!